najviše osjećaš, Makedoniju ili Albaniju? Albaniju. Zašto? Ne znam. Tako. Došao sam Albanac. Alban. Zašto? Ne razbiram makedonski. Mi smo Albanci. Kako može, na primjer, ovdje u Makedoniji da koga da hoće? Normalno Albaniju. Nisam ja shvatio pitanje baš. Ne, ja sam dobro shvatio. Da li mislite... Sakaš Albaniju ili Makedoniju? Albaniju hoću. Da li mislite da će ovo jednom biti dio Albanije? E, to... Ne mogu ja da vas to pitanje... Šta biste voljeli? E, ja bi sam volio Albanija da bude. Tako porano što je bio. Ja mnogo dobro znam istoriju. Drugo? Vi? Pa već kad ti odgovorio, neko ostaje tako. Živim u Makedoniji, ali Albanija je moja zemlja. Ali ipak si rođen u Makedoniji? Da, rođen. Kako je to moguće da više voliš Albaniju nego Makedoniju? Pa ne znam, ili krv ili nešto. Ljubav za znam. Nadaš li se da će nekada biti ovo dio Albanije? Ne znam, to ima drugi što... Jesi li se spreman boriti za taj cilj? Da, svega. I oružjem. I oružjem. Sve ovo otvara pitanje koliko su tačne teze o veliko-albanskim težnjama, a posebno planovima. Niko od ozbiljnih zvaničnika neće reći da one postoje. Tu je i najmanje 50 godina aktuelna teza da se taj cilj želi postići albanskim natalitetom. Ni tu tezu niko od zvaničnika neće potvrditi.